Glasbenico je ob prihodu pričakal bučen aplavz zvestih oboževalcev, ki so glasno prepevali številne stare uspešnice. Volim takve manje prostore, intimne, komorne, kad me ljudi vide izbliza i kad ja njih osjećam da su mi tu svi. To je prekrasno. Iza dvora, iza luke, dok se bijele krila galeba, prijatelji stari jeste, kao zraka mladostnine. Predstavila pa je tudi nekaj pesmi z novega albuma Oči duše. In kako neutrudna 78-letna v Dubrovniku rojena pevka gleda na proces ustvarjanja. Jedan zatvoreni krug teksta, prvo kompozitor koji je zamislio melodiju. Onda onaj netko koji je na tu melodiju napisao lijepi tekst. Ili obrnuto, kompozitor na tekst napiše melodiju. Onda ja to poslušam i onda ako se tog istog časa nađem u toj pjesmi, ako je tu dijelić mog života u toj pjesmi, onda je ona moja. Da ji leta na odru še niso prišla do živega, je dalmatinska zvezdnica dokazala s številnimi šalami, neverjetno energijo in dobro voljo, s katerimi je povsem očarala poslušalce. Puno ljudi kažu, joj pa, znaš, pa kaj nisi već trojna, kaj nisi već umorna, kaj te ne. Rekla, znate šta, ako ja prestanem, onda sam gotova, prestala sam. Ne mogu više ni disati, nije mi vrijedno. Više mi život nije vrijedan. Terezo Kesavjo je spremljala vrhunska 4-članska glasbena zasedba, pred njo pa je občinstvo ogrela Tinkara Kovač.